Gospođo Stojanović, evo prilike da se vidimo posle izvesnog vremena, onako da kažemo da je tema i profesionalna, ali sa druge strane vi ste kao pojedinac učestvovali, je li Da, tako? Radi se o konkursu Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija pod nazivom Digitalni čas. Hajmo da predstavimo onima koji ne znaju o čemu se radi i eto koja je bila vaša uloga, zašto ste nagrađeni. ovo ministarstvo svake godine raspisuje konkurs za izradu digitalnog časa. Taj digitalni čas mora da se realizuje zaista u nastavi i mora da poštuje predviđene ciljeve časa, da sve to bude praktično primenjeno u nastavi. S obzirom da se deca svakodnevno susreću sa digitalnim tehnologijama i tehnikama, smatrala sam da je neophodno i zanimljivo deci osmisliti jedan drugačiji čas, nešto što će ih podsjećati na njihov svet video i video igrica koji im je jako zabavan, pa da na taj način i nauče ono što je zaista bio cilj časa. Ostvarili smo rezultate, deci je bilo zanimljivo, na drugačiji način su radili i meni je to u stvari više od svega bilo važno da se deca naviknu da na pravilan način koriste internet, da internet ne budu samo video igrice, nego da to bude i edukacija, da nauče šta da potraže na internetu, nešto što će njima biti korisno, da to ne bude samo za zabavu i za tako gubljenje vremena praktično. Vi možete biti i primer vašim kolegama, s obzirom da se od pojave te, da kažem, masovne upotrebe modernih tehnologija govori o tome da ih treba upravo iskoristiti na pravi način, na jedan bolji način, kao olakšicu za one normalnije aktivnosti, a ne da to samo bude jedan vid zabave, pa otuda i te loše navike kod dece i raznorazni problemi koji mogu da proizađu iz toga. Kako deca reaguju na to? Kako su oni prihvatili? Deca ne shvataju to kao nekakav drugačiji način rada, s obzirom da mi inače koristimo svakodnevno internet i digitalne tehnike u radu na časovima. Zanimljivo im je, a takođe meni zanimljivo to što oni odmah te digitalne priloge u okviru jednog praktično običnog časa vrlo lako shvataju, vrlo lako dolaze do zaključka kako da tu igricu igraju, kako da povežu ono što treba da nauče, da sve to primene u igrici, jer čas bude dinamičan, njima je zabavno, čas liči na nekakvu igru, na jednu zabavu i na praktičnu košnicu. Jel može da se to drži pod kontrolom sa vaše strane kao Naravno, autoriteta? da mora da se drži pod kontrolom, zato što je igranje igrice i korišćenje tih digitalnih priloga pod mojim stalnim nadzorom. Svakako im ja u toku čitavog časa skrećem pažnju na ono što treba zapamtiti, na što treba obratiti pažnju. Čas se ne svodi, ti digitalni prilozi su u stvari samo deo časa, koji bude recimo 10-15 minuta. Mi koristimo i klasične oblike nastave, dakle i tablu i flomaster i sveske, sve kao na najobičnijim časovima, ali ovo je onaj začin koji deci čas učini zanimljivim. I eto, tu je nagrada za eto vašu kreativnost. Koja je nagrada u pitanju? Treća U nagrada. pitanju je treća nagrada. Na manifestaciji pod nazivom Dani bezbednog interneta u Naučno-tehnološkom parku u Beogradu je bilo uručenje nagrada. Nakon uručenja nagrada je bila diskusija o tome kako internet učiniti bezbednim. Meni se dopalo nešto što sam nedavno čula, kako deca doživljavaju vreme provedeno na internetu, s obzirom da dobar deo roditelja ne može da ih prati u tome i da deca znaju više o čitavom tom svetu nego što znaju njihovi roditelji. Nešto što je svakodnevna pojava je kako se svaki roditelj trudi da mu dete bude bezbedno na ulici. Ako pustite dete u jednu jako prometnu ulicu gde automobili jure, gde ima različitih ljudi koji prolaze, ljudi dobronamernih, ali i onih drugih, da ima puno, ne znam, reklama, puno igračaka, puno šarenih izloga, dete neće moći da
stalno ima u vidu da li je ovo bezbedno, kako će, šta će se desiti ako ja kliknem ovde ili ovde. Pa ako se trudimo zaista da naučimo dete da bezbedno pređe ulicu, svakako moramo da se trudimo da naučimo dete da bezbedno i pametno koristi internet. I ako roditelji iz raznih razloga, možda zbog toga što nemaju vremena ili čak nemaju dovoljno svesti o tome, onda je obaveza nastavnika utoliko i veća da naučimo dete kako da samo sebe zaštiti u jednom virtualnom svetu gde ništa što ono uradi trenutno ne boli, ali može da ima posljedice kasnije. Iako pomalo pronađemo vremena, budemo i kreativni, sve se to da i ostvariti, jel tako? Tako. Mnogo vam hvala i neka to bude samo jedna u nizu nagrada koje ćete dobiti za vašu kreativnost i za rad s decom. Hvala vam.